Evo na početku još jednom vam se izvinjavam zbog našeg kašnjenja. Krenuli smo na vreme, manje više, ali bilo je zadržavanja na prelazima. Ova situacija i s ovim nalepnicama proizvodi i gužve, očigledno, pored neugodnosti same po sebi. U svakom slučaju, srećan sam što smo u situaciji uopšte da otvorimo sezonu na vreme kada smo planirali. Bilo je do poslednjeg trenutka neizvesno da li ćemo biti u situaciji da našu scenografiju iz Kumanova, gde smo juče igrali predstavu i gde je stvarno dočekana na veličanstven način, da je prebacimo uopšte iz Makedonije na Kosovo. Na svu sreću smo uspeli, tu se situacija malo sredila, bili smo spremni da u slučaju da to ne bude moguće, da ovu predstavu odigramo i bez scenografije, naravno u dogovoru sa glumcima, samo da bi otvorili sezonu, da bi krenuli da radimo. Situacija i ove sezone nastavlja se u onom starom maniru, kao kada smo obeležavali 70 godina pozorišta pod sloganom uprko svemu. Evo, uprko svemu otvorit ćemo i ovu sezonu u prilično neregularnim uslovima, ne samo zbog korone, već i zbog ove situacije koja je opet vezana i za slobodu kretanja i ljudi i roba, koja se opet ugrožava i sve se nekako čini da se ljudima život dodatno i naknadno oteža, a da ne pričamo o stvarima kao što su pozorište sa celom svojom produkcijom i komplikovanim mehanizmom rada koji je ugrožen i ovim sredinama koje su prilično normalnije, da tako kažem, uslovno, ali eto, da ne kukamo previše. Opet je lepa stvar, naša najpopularnija, najgledanija predstava koju smo imali do sada. Ovo je po nekoj mojoj računici večeras njeno 34. izvođenje, što je za naš rad i za naše uslove zaista jedna divna i lepa stvar. Ona ima uspeha, traži se, gostuje, igraće još i ja se nadam da će publika u Gračanici doći večeras u broju koji je dozvoljen, da pogleda ovu predstavu i da zaista uživa u igri naših glumaca koji su se tu baš dobro, čini mi se, i uhodali i snašli i izvode sa uspehom na raznim mestima. Pozvao bih još samo pre nego što prepustim reč Igoru, može, pa onda i Milanu, da nam se pridruži recimo i Anika koja je umeđu vremenu došla, da ne budemo baš u ovom sumornom muškom društvu. Eto, Igore. Igre. Dobar dan svima, evo nas na početku nove sezone. Sinoć smo imali jako uspešno gostovanje u Kumanovu i prošli jako dobro, sala je bila puna koliko je to moglo da bude, kako inače u Kumanovu, ja mogu slobodno kažem da je to jedan pozorišni grad zbog tih dana komedije. Pa ništa, nastavljamo dalje u ovakvim okolnostima sada novim, na koje već polako se navikavamo da nas sve manje iznenađuje neka nova okolnost. Jedino što je ovog puta to stvarno jako neprijatno, i to sa prelazima i sa prelepljivanjem tablica i zastava i svega toga, i bez obzira na tu visoku politiku koja se vodi, mislim da eto običan narod, mogu sebe da nazovem tako, ispašta i stalno mu se otežava i svakodnevni život i rad. Predstav večeras za otvaranje sezone, ja mislim da je ona, u stvari jeste sigurno najigranija predstava od 99. godine na ovamo Prištinskog narodnog pozorišta, sa velikim uspehom, koju nadam se igrat ćemo još dugo godine, jer prosto on ima takav potencijal i takav kapacitet. Peđa će vam vjerojatno reći možda i za planovima za ovu sezonu i o tome šta će se dešavati. Čeka nas opet naporna sezona.
i sve ove okolnosti nam otprilike, kao i do sad, ne mogu ništa. Eto, hvala. Da čujemo sad Milenu, ona je preuzela glavnu žensku ulogu u ovom komadu, čini mi se sa dosta uspeha od sinoć. Hvala, da. Sticajem srećnih okolnosti, menjam moju dragu koleginicu i čuvam njenu ulogu do njenog povratka. Igram u ženitbi, ranije sam igrala Arinu Pantelejmonovnu, a sada igram Agafiju Tihonovnu. I naravno da mi je velika čast što ću igrati u ovoj predstavi koja je jedna od naših najuspešnijih, kako su već moje kolege rekle. I nama je jako lepo i dok igramo ovu predstavu, mi pre svega uživamo kao glumci, a onda uživa i publika. I eto, između ostalog je ona zato i najuspešnija. Tako da, eto, dođite da mene gledate večeras umesto Jelene Orlović, ali kao što sam rekla, eto, to je sticajem srećnih okolnosti. Naravno, ona se kroz neko vreme vraća i nadam se da će igrati na 50. izvođenju ove predstave. Dobro. Da čujemo i našu drugu glumicu u ovoj predstavi. Dobro, oni tako lepo pričaju, ja kažem, zašto ja da uprskam sve na kraju? Hteda da kažem... Ne, ja se nadam da će se Jelena vratiti na 100, ne na 50. Mislim da će 50 biti brzo. Mislim da 4 godine se porađaju. Pa ne, ja mislim da ćemo imati, u planu je turneja sa ženidbom, koliko sam ja upućena. Dobro, samo ti izgleda. Dobro, samo što neću da otkrivam unapred, pošto i ne znam u stvari, ne znam šta bih rekla, samo drago mi je to što smo opet u Gračanici sa ovom predstavom, koja je, ja mislim, najprikladnija za početak sezone. Da, volimo, radujemo se mi, da se raduje publika, kao što su se sinoć radovali. I čini mi se, juče zatvorismo, danas već otvorismo sezonu. Da, lepo, samo se ti smiješ. To jeste. Dobro, hvala. Pa ne, kao da smo, hoću da kažem, kao da smo juče bili u Gračanici. Dobro, hvala Anika. Hoće neko nešto me pita? Hoćeš aplauz? Ja možem samo da se ne završava onako kako se do sada, da se čovek ne skače, da se ubija, Da se oženi. Da se oženi, da, pa vi ste gledali već ovu predstavu. Evo da čujemo momče. Evo, ja ću da kažem nešto, ja ne volim ove neke političke, ali prosto nekad nešto i moram da kažem. Ja sam skoro snimao ovu reklamu za srpsku zastavu i mnogo sam bio ponosan na to i sad sam ponosan i moram priznati da me mnogo zabolelo ovo što ja sad treba da prelepljujem srpsku zastavu, to mi se uopšte nije dopalo i nekako smo se osjetili onako, da kažem, grozno. Baš mi nije bilo prijatno da lepim svoju zastavu, mislim, 21. vek i mislim da nije normalno. Eto, to mi se nije dopalo, to sam morao da kažem, da izbacim iz sebe. Što se tiče ove predstave, ja se nadam da će ona uskoro doživjeti jubilej, da će biti prva predstava posle rata koja će doživjeti jedan jubilej od 50 igranja, hoćemo to sigurno. Radujem se novoj sezoni kao i uvek, prosto bez pozorišta ne možemo da živimo. Postoje filmovi, serije i to je sve lepo, ali generalno ne možemo mi bez pozorišta da živimo. Mnogo volimo publiku, kao što publika voli nas i evo gledam kad smo juče igrali u Kumanovu, u startu su nam rekli da su mogli da prodaju, to je sala od 600 mesta i rekli su da bukvalno su mogli da prodaju u startu 2 sale, to je 1200 ljudi, ali eto zbog korone, ali više ja koroni ne pominjem nešto puno jer sam i navikao nekako jer i 200 ljudi sinoć je mnogo više nego što mnoga pozorišta imaju i kad nema COVID-a. Ono što me takođe raduje, to je, načuo sam eto koji će reditelji raditi u novoj sezoni, koje ćemo predstave, koje ćemo tekstove raditi i to će biti i za nas i za publiku odavde i uopšte, ali ja generalno, moja publika je ovde s mojim pozorištem i mislim da će i oni imati prilike da gledaju još i dalje, naravno mi radimo dosta kvalitetnih predstava, ali bit će to kvalitetan repertoar za naredne, bar sigurno 2 godine koliko sam ja čuo i publika će tu uživati i ono što smo pričali pre par dana, ali to stoji, sad ćemo takođe malo da pojačamo, ako smem to ja da kažem, gostovanja, ponovo da se vratimo malo Goraždevac, Laplje selo, Štrpce, da malo igramo tako i po Metohiji svuda.
Eto, ja mogu dosta da pričam, ali radujem se generalno, mislim da će se publika radovati, večeras će publika sigurno uživati, jer oni su već gledali predstavu, ali ova predstava je takva da prosto možete pogledaš i 10 puta, da ti ne dosadi, jer uvek ima nešto novo. Eto, toliko. Evo, ja ću pre nego što vi postavite eventualno pitanja, ako ih budete imali, reći samo nekoliko reči još o našim planovima za ovaj jesenji deo sezone 2021. godine. Očekuje nas rad na još jednoj predstavi, to će biti Nušićevo sumnjivo lice u režiji Milana Neškovića i negde je ideja, plan, nada i verujem da će biti tako da to bude još jedna naša veoma kvalitetna i dugovečna ansambl predstava koju ćemo igrati sa dosta uspeha, prvenstveno na Kosovo i Metohiji, a zatim i u drugim sredinama. Naravno da je u planu ovde jednostavno zbog ove situacije koje smo pominjali, nismo jednostavno bili u situaciji da za oktobar mesec bilo šta temeljnije isplaniramo, nismo znali kako će se situacija razvijati, ali svakako je ideja i plan da u toku ovog dela sezone do nove godine, a posebno nakon nove godine, pojačamo maksimalno broj naših izvođenja na Kosovo i Metohiji, svih ovih naših predstava, koliko to bude bilo moguće. Mogu samo eto da nagovestim neke stvari za narednu sezonu, spremamo jednu dramatizaciju biografije i dela Grigorija Božovića, mislim da je to vrlo važna stvar, to je već prošlo naš plan, ušlo je u naš plan i program. Radit ćemo naredne godine još jednu dečiju predstavu, otprilike sada se ta potreba i ustalila da na svake 2 godine imamo po jednu dečiju predstavu, mislim da je to isto vrlo važan aspekt našeg delovanja i negde smo u pregovorima, ja sam to inicirao i čini mi se da je naišlo na jako dobar prijem, da se uspostavi u Gračanici festival predstava za decu i omladinu koji će biti trajnog karaktera nakon uspeha ovogodišnjeg Malog Joakima i veličanstvene organizacije i Narodnog pozorišta u Prištini, a prvenstveno i Doma kulture i njihovih radnika, da smo napravili zaista jednu divnu stvar o kojoj se priča u pozorišnoj Srbiji dosta. Eto, toliko za sada, ako imate pitanja, izvolite. Gde ćeš za Novu godinu? Jeste se uželeli, jeste vi ste verovatno i radili, pošto ne znamo, nismo se vidjeli juna. Tako je. Pa mislim kao i svako pozorište u toku ovoga što se naziva, ta letnja pauza, imali smo gostovanja, igranja, bili smo na Nušićijadi u Ivanjici. I to je mislim nikad više. Da. Tokom leta. Imali smo zaista puno igranja i gostovanja tih letnjih, koliko su nam naravno naše mogućnosti, kapaciteti i ansambla, infrastrukture i svega pozorišnih omogućili. Zaista smo puno gostovali na festivalima, u drugim sredinama tokom leta, gotovo da nismo ni imali neku pauzu koja je bila nepopunjena nekakvim aktivnostima. Naravno, posle juna meseca evo nas ponovo ovde u Gračanici, evo ja negde i obećavam i potrudit ću se da zaista broj igranja na Kosovu i Metohiji bude maksimalno pojačan, a da ćemo malo sad to izbalansirati, verovatno ćemo morati malo da smanjimo broj gostovanja u drugim sredinama. Sve nas više zovu, čini mi se da je pozorište doseglo neku vrstu reputacije, kredibiliteta, da se već na nas gleda prilično drugačije, da ne pričam i o nekim priznanjima i nagradama koje smo dobili. Mislim da naš rad je vidljiv, uočljiv, ne samo u pozorišnom svetu, nego i šire. I tako ti kažeš. Pa to je to, lepo sam rekla. Celo leto smo radili, nismo. Ajde ja, pošto dok se nešto... Šta je sa onom predstavom što ste radili u produkciji sa Republikom Srpskom, pa nešto nije moglo ovde da se igra, čili premijera je trebala da bude, pa nije, više sam zaboravio... A ne, nije, to je bila predstava koju smo radili u koprodukciji sa Sterijnim pozorjem, pa jedan od gostujućih glumaca je bio, ima papire iz Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, pa nije mogao tada da dođe. Ali nije igrana ta predstava? Ne, ovde nije igrana, igrana je u Beogradu, igrana je evo sad u okviru Bitefa, u okviru jednog od pratećih programa Bitefa je igrana i
čim bude prilike, kažem, nismo u oktobru zaista mogli, nalazi nam se scenografija u Beogradu, nije uopšte funkcionisao do pre 2-3 dana, nije postojala mogućnost transporta. Znači nije sporno više da se igra ovde? Nije. Umeđu vremenu je taj glumac Kako našao. znaš šta i kako kad, očigledno, jer se sad danas uopšte ne zna šta će biti sutra i da li ćemo moći, kako ćemo moći da prelazimo i da li ćemo moći da igramo i to sve. I to što kaže Peđa, nije samo da smo mi, da nas traže po Srbiji, nego su negde bili prinuđeni zbog te političke, epidemiološke ili bilo koje druge komplikacije, da ne dolazimo da igramo na Kosovu i Metohiji. Jer te policijski čas, te ne može da se uđe zbog ovoga, te je epidemiološka situacija ovakva ovde, a onakva tamo. Znate, onda za tu predstavu pričate o hajducima, za gostujućeg glumca. Znači, to je opet jedna od onih stvari koju sam ja pričao, da je se tim nekim politikama samo otežava narod da normalno funkcioniše i radi. Čovek koji je glumac, je trebao da dođe da igra predstavu ovde, međutim, zbog toga što je takva sada politika između Bosne i Hercegovine i ovih ovde vlasti takva da se traži neka viza, predstava nije mogla da bude odigrana. Potpuno besmisleno. Če bude? Da. Predstava je, naravno, kao i svaka predstava, ima različitih viđenja, komentara, doživljaja, nekima se jako dopada, nekima se uopšte ne dopada. Ona je eksperimentalna, moderna, drugačija, imaćete prilike da je vidite. Tako da, jednostavno mislim da kao takva može da bude povremeni iskorak nečega što se naziva Narodno pozorište, koje treba da neguje domaću, stranu klasiku, da savremeno dramsko stvaralaštvo i povremeno da ima taj nekakav možda modernistički iskorak. Tako da, ok, u redu, zadovoljno. Meni je vrlo zanimljiva, Milanu Vasiću nije, a sad... Bože moj. Zato što ne igramo u njoj. Da. Pa nije jer igra... Dobro. Večeras neću doći ako budeš opet skakao kroz ono... Ne otkrivajte kraj. To je tajna sad. Možda se spustim užetom od ozgo, vidjet ćemo, ne znam. Možda ti ova partnerka sad više razgovara. Možda se oženim. Možda pristanem. Ništa, hvala vam puno, izvinjavam se zbog Izvinjavamo se, kašnjenja, svi se hvala vam zajedno. na vašem strpljenju. Dobro. Hvala. Šta idete već?